down to G-O-D. I go down on Southside G. Idemo Mihajlovac večeras. Naravno, nije ovo styling za Mihajlovac. Pozdrav svima, htjela bih najavim svoje nastupe, petak, 23. mart, klub Top 6 Ljubljana, subota, Beč, Trezor. Vidimo se ljudi, bit će ludilo, zagrevanje pred arenu. Nije loše ovo. Kako je Ela ima? Gačice? Lena, evo ti. Ne, mama, ko ćeš izgledati? Mama, moraš sve od sebe da daš na tom koncertu. Znači, najviše od sebe da daš da budeš tamo najbolja. Hoće si mi. Počela se bilo haos. Hvala svima, ludilo, Top 6 Ljubljana. Okreni se, pogledaj me. Ispred tržnog centra Forum, veliki koncert na platovu.
moj muzičar i ja ćemo se truditi da bude nezaboravna žurka.